Elara je sanjala o posjedovanju najbolje pekare u celom selu. Njen mali štand na užurbanom tržištu uvek je bio pun divnih mirisa, ali njene ukusne poslastice retko su privlačile velike gužve. Gledala je druge pekare, čiji su štandovi uvek preplavljeni mušterijama željnim njihovih blistavih, šarenih torti i složenih peciva. Možda treba da pečem kao oni, pomislila je tužno, posmatrajući ljude kako se dive visokim kreacijama ukrašenim jestivim cvećem i svetlucavim šljokicama. Provela je bezbroj sati pokušavajući da kopira njihove složene dizajne, koristeći fancy glazuru i svetle posipe. Uprkos svim njenim naporima, srce joj nije bilo zaista u tome, a njene torte su često izgledale klimavo, neuredno, iskreno, pomalo umorno. Ovo nisam ja, uzdahnula je jedne večeri, gledajući posebno tužnu tortu na 3 sprata. Stari Leo, ljubazan i mudar redovan kupac, često je kupovao njen jednostavan, rustičan integralni hleb i uvek je primećivao njena raspoloženja. Prišao je njenom štandu sa nežnim osmehom. Šta te tako duboko muči, mlada pekarka, tiho je upitao Leo, a oči su mu svetlucale od razumevanja. Elara je izlila svoje srce, objašnjavajući svoje frustracije. Moje fancy torte jednostavno nisu popularne i ja jednostavno ne mogu da ih učinim tako savršenim kao tuđe, bez obzira koliko se trudila. Leo je strpljivo slušao, polako klimajući glavom. Ali Elara, upitao je, glas mu je bio pun topline, šta ti zaista najviše voliš da pečeš iz celog srca? Pokazao je na korpu njenog običnog, hrskavog hleba. Ovo, priznala je, stari recept moje bake za obilan, pošten hleb. Ali čini mi se previše jednostavnim, previše običnim za veliku pekaru. Leov osmeh se proširio. Jednostavnost, kada je napravljena sa istinskom ljubavlju i veštinom, nikada nije obična, ona je izuzetna, posavetovao je mudro. Tvoj pravi talenat i tvoj najbolji rad uvek će doći od tvog autentičnog ja, od tvog jedinstvenog dodira i strasti. Elara je dugo razmišljala o njegovim rečima, istina se u njima duboko smestila u njeno srce. Odlučila je da veruje svojim instinktima, čak i ako to znači preuzimanje rizika. Već sledećeg jutra, Elarin štand je izgledao potpuno transformisano. Nestale su sve one naporne, umorne fancy torte koje je morala da stvara. Umesto toga, visoko naslagani u pletenim korpama bili su topli, zlatni hlebovi bakinog rustičnog hleba, čiji je privlačan miris ispunjavao sveži jutarnji vazduh i privlačio radoznale poglede. Prolaznici su zastali, malo zbunjeni jednostavnim, ali utešnim izlogom. Mlada žena, prvobitno krenula ka drugom štandu, prošla je, a zatim se iznenada zaustavila, privučena neodoljivim, utešnim mirisom. Kakav je ovo divan, pošten miris, upitala je, duboko, s poštovanjem udišući. To je bakin autentičan, domaći hleb, odgovorila je Elara, njen glas je bio jasniji i sigurniji nego što je bio nedeljama, ispunjen novopronađenim ponosom. Žena je kupila veliki hleb, a zatim se odmah vratila po još jedan, željna da ga podeli. Ubrzo su i drugi seljani, zaintrigirani jedinstvenom ponudom i sve većim redom, sledili primer. Probali su hleb i bili su apsolutno zapanjeni njegovim zdravim ukusom, savršenom hrskavom koricom i divnom mekom teksturom. Ovo nije samo hleb, uzviknuo je jedan oduševljeni kupac, to je ukus čiste tradicije i istinske udobnosti, poput toplog zagrljaja. Elara je rasprodala svaki hleb do podneva, izvanredan podvig koji se nikada nije dogodio sa njenim složenim tortama. Srce joj se ispunilo ogromnim osjećajem sreće i dubokog zadovoljstva, ne samo od uspešne prodaje, već i od duboke radosti što je zaista svoja i što deli svoju pravu strast. Shvatila je da ju je pokušaj imitiranja drugih i pretvaranja da je neko drugi samo kočio u njenom pravom uspehu. Moć autentičnosti značila je prihvatanje njenog jedinstvenog stila pečenja, njene duboko ukorenjene strasti i njenog pravog ja. To ju je naučilo da istinsko samoizražavanje i istinska strast stvaraju nešto zaista posebno i duboko smisleno, nešto što sija mnogo jače i traje duže od bilo koje prisilne imitacije. Ova lekcija je osnažila Elaru da peče s radošću kakvu nikada nije poznavala, gradeći voljenu pekaru ukorenjenu u istini. Ako vas je Elarino autentično putovanje inspirisalo, pretplatite se na Serbian Repo za još legendarnih priča. Lajkujte ako ćete primeniti ovu moćnu lekciju danas i komentarišite koju poznatu priču treba da podelimo sledeći put.